Dobar dan, dragi gledalci, vi gledate još jednu emisiju Kuvati dušom. U ovoj epizodi pravimo tortu sa jagodama. Koji su nam potrebni su piškote, mlevena plazma, 500 g šlaga, 2 kisele pavlake, šećer u prahu, jagode, mleko i kisela voda. Stavili smo 500 g šlage, dodali smo još 2 kesice od po 40 g i stavili smo 4 šolje kisele vode. Vreme je da se to umuti. Sada kada smo ovo umutili, stavljati na piškote. Isecali smo jagode, sada ćemo ih ređati na fil. A sada staviti preko jagoda šlag.
gledalci, to je bilo to za ovu emisiju. Torta je gotova, sada ćemo staviti u frižider da se ohladi i da odstoji. Vidimo se u nekoj narednih emisija. Prijetno!